U šerpu ću sipati šolicu od 1 decilitar šećera. Zatim dodajem 60 ml ulja. Selektivno čistim jabuke i pakujem u šerpu. Stavljamo višnje u jabuke. Sipamo po pola kašikice šećera. Stavljamo u rernu da se peče na 200 stepeni u zagrejanu pećnicu. Stavila sam 5 jaja u činiju. I dok se jabuke peku u rernu, umutit ću biskvit tako što ću ovdje dodati 5 kašika šećera. Umutila sam jaja i šećer, sad dodajem 5 kašika brašna. I sve ću to fino sjediniti postepeno. Jabuke sam pekla u rerni oko 30 minuta. Sad preko njih sipam žuto testo. Rasporedit ću ga u šerpi.
i vraćam u rernu da se biskvit ispeče. Biskvit sam pekla oko 10-12 minuta. Sad ću ga ostaviti da se dobro ohladi. Stavljam tacnu preko šerpe i sad ću okrenuti kolač na tacnu. Ostavljam ga da se još malo ohladi, pa ću onda staviti preko šlag. U činiju ću sipati 100 grama šlaga. Dodat ću 1 decilitar kisele vode. To ću dobro izmešati. I umutit ću mikserom. Umutila sam šlag, vidite kako je gust. I sad ćemo premazati tortu. Očna torta je gotova. Ako vam se video dopao, lajkujte i zapratite kanal. Hvala!